Halo, dobar dan, Srbin Info. Da, Dejan, pored telefona. Ja vas zovem iz Novog Sada, jer nama treba baš preka pomoć. Ako biste mogli da dođete, da snimite, mi smo ostali bukvalno na ulici. 3 godine smo živjeli ovde u Masarikovoj 2. Nama se urušio krov, privatno smo tu živjeli. Urušio se krov i objekat ne sme da se koristi. Imamo sve od građevinskog inspektora, sve podatke, ne sme da se uđe unutra. Mi smo na ulici, ovo će biti druga noć. Dobili smo, znači za 4 nedelje ćemo dobiti tu pomoć od Centra za socijalni rad, a mi nemamo gde. Ja sam pre 5 meseci povredila nogu. Skočni zglob, ni to nisam uspela da naplatim, i korona je, i evo sad govore da će da nas zatvore i nemaš od koga pozamiti ništa. Predsednik opštine me nije primio, samo u kancelariju, na kraju prošla je, pored mene vidi kako lepa kuća, pošto imamo kuću, izašli smo u centar da eto skupimo novca, ali ljudi se nasmejavaju, onako gledaju. Čekajte, vi živite kao podstanari u toj kući? Da. Pa sam mislila da vi dođete, slikate, pošto ja ne smem tamo ni ruter da uključim i bojim se da će nam popadati sve na glavu. Mislim, još je tu ključ kod nas. Mi smo u dvorištu sa gomilom stvari. Ne, problem je zato što ja iz Beograda, stvarno ja kad idemo, jer smo mala produkcija, mi moramo da naplatimo, ali mi možemo, ako vi možete da snimite na mobilnom bilo šta, nekako da nam... Ne znam da smem da uđem tamo, bojim se da mi ne popada nešto po glavi. Da, razume, a nemate neko prijatelje, sve snimite, pošaljete, nam objavit ćemo. Evo i ovaj vaš, ja mogu razgovor, pošto mi po automatizmu snimamo sve razgovore. Tako, da nekako ljudi nam pomogu, znači strašno je, ovo je strašno. Da, mogu da zamislim. Mama je počela da plače, ja ne znam koga više da okrenem, ljudi ono su u situaciji korone, pa možda više ljudi... Nakupili bi. Bar da iznimo taj jedan stan do 3-4 nedelje pa ćemo da vidimo posle šta ovaj. Ima slobodni stan ovaj, eto ne daj. Ne može ništa. Pa mi nismo krivi što se to desilo. Inače radimo na Buvljaku tu u Novom Sadu, tako da eto u petak smo trebali da idemo da radimo i sad kako? Ništa ne može. A ne možete neki drugi smešti da nađete? Pa ne može, znate šta nam nude? Tamo što idu oni beskućnici, mislim da se stvarno čovjek razboli i dobije koronu. Ne, ne, ali da iznemite neki sobičak, nešto dok se ne reši. Nemamo dovoljno sredstva. Ja sam nešto skupila, evo 1200 dinara su ljudi tako udelili. Ja sam napisala, stavila tiket, bukvalno da prosimo na ulici. Ma ne, ja mogu ovu vašu priču da objavim. I da kažem ljudima šta se dešava, ali stvarno mi nemamo mogućnosti da dođemo u Novi Sad da bi snimili to. Pa kako bi mogli, ja ne znam da smem da uđem tamo. A jedino, evo ja ovo što ste vi rekli, ako imam vašu dozvolu, objavim ovaj razgovor i pošaljem apel. Ali bilo čisto neku sliku da čisto ljudi znaju kako izgledate ili kako to izgleda. Ja sam pokušao da upalim tablet, pa šta Bog da. A nemojte da... Kad biste mogli ili nekog da zamolite preko Vibera samo na ovaj broj, pošaljite mi sliku. Vibera, imam i mail. A Viber, mail, sve jedno, pošaljite mi. Posle ću vam ko je moj mail. Pošaljite samo sliku, neko ja ću iskoristiti. Znači imam vašu dozvolu za ovaj ton. Kako ovde izgleda. Dara. A mogu, imam vašu dozvolu da objavim ovaj razgovor. Naravno, ja sam, ja mama se setila u poslednji minut da biste vi to nam učinili. Možda neko će nam izaći sigurno, tu ste sigurno, ljudi su Beogradu drugačiji. Ja mi grozi tu i sve. Evo, čujem vašu majku kako plaće, stvarno mi je teško. Ne znam kako drugačiji da vam pomogne ništa. Ako možete bilo, evo poslije ću vam preko SMS-e i moj mail pošaljiti neku sliku, a ja ću ovaj ton. Da sačuvam i uz vašu sliku, da objavim i to i na YouTube-u. Samo da mi slikate, da vidi se kako je to, da bi ljudi videli. Sve slike, sve. Ne da žena da dođe do predsjednika. Ne daju da, ne daju da se dođe. A da pitate nekog na ulici da vam pomogne, da vam da internet, u smislu da vam da samo vezu da prebacite.
Pa ne, jako su ovdje nezdom na ulici, stvarno. Pokušat ću sad. Baš. Evo, ništa. Pošaljite mi vaš e-mail. Evo, šaljemo odmah na SMS-u. Čim završim? Hvala vam, ja sam Dajana Karahasanović. Kako ste rekli da se zove? Dajana Karahasanović. Važi Dajana, evo, ništa. Evo, ja vam šaljem odmah mail, pa... Pa možda će dobri ljudi izaći. Da, važi. Nama je to baš hitno. A ne, ne znam kako možete da živite sad tako na ulici. Evo sad ću... Niša, evo sad zovem. Ajde, šaljem vam se SMS. Čujemo se. Hvala vam, prijatno. Halo, dobar dan, Dajan, opet ovdje. Ja ne znam da li vam je stigao video. Nešto mi nije pokazalo da je stigao video. Kao da nešto blokira. Samo trenutak, evo sad ću vam reći. Poslali se na onaj mail dejamanki.srbin.info, tako? Da. Evo, samo da otvorim, samo dajte mi pola minute vremena, evo, da otvaram i ovaj Gmail da vidim. Ja, uglavnom ima slike ako nije video, ne znam zašto nije htio da ode. Dobro, moguće, evo sad, moguće da nemate dobar vi internet pa ne može da ga preuzmi ili preveliki je fajl pa... Možda je veliki fajl, a što pa se... Da, pomoć za iznajmljivanje drugog stana na drugi broj, evo. Da, da, to sam vam dala drugi broj, pošto ovaj možda će da ode baterija. Da, ovaj. Bez nas fotografije su uspele, e sad ću da vidim video da li je uspio. Nije, zato što je previše veliki. Da, moguće to, ali uglavnom imaju slike da ljudi ja to vide. Da. Vaš, evo, samo treba će mi jedno vreme da to nam otere mi se. Gaze, mama Srbini, ona vas voli. Dobro. Ništa, evo, dajte mi jedno vreme pa da čim objavim ja ću vam poslati. Hvala vam puno, zaista, stvarno ste najbolji. Ma dobro, nemate potrebe da se nazove. Ma da će nam neko izaći u susret, o, baš nezgodna situacija. Nadam se. Čujemo se onda. Hvala vam, prijatno. Prijatno, sve najbolje. Hvala vam također.